Dobar dan. Ja bih htjela da vam ispričam o tome kako poezija može da pomogne u naučnoj karijeri. Kako je meni pomogla. Ja sam biolog i radila sam doktorat u Nemačkoj na Georg August Univerzitetu u Gettingenu i doktorat je bio o multiploj sklerozi. Multipla skleroza je vrlo ozbiljna bolest za koju, nažalost, ne postoji za sada lek. I u multiploj sklerozi dolazi do propadanja mijelinskog omotača. To je omotač oko nerava koji je neophodan za normalno funkcionisanje i dolazi do pojave lezija, znači povreda u mozgu, u optičkim nervima i u drugim nervima i u kičmenoj moždini. Ne znam se još uvijek zbog čega dolazi do ovog oštećenja mijelina, ali se zna, to je utvrđeno, da u nervima koji su zahvaćeni multiplom sklerozom postoji više kalcijuma, znači povećan je unos jona kalcijuma. I to je baš ono što sam ja proučavala i to na životinskim modelima, pacovima i miševima, kod kojih se izaziva model bolesti. Konkretno ja sam radila na zapaljenju optičkog nerva, zato što je kod ljudi jedan od prvih simptoma multiple skleroze baš problemi sa vidom. To znači može da bude jedan od prvih simptoma. Mene je posebno zanimalo kako kalcijum ulazi, koji su mehanizmi ulaska jona kalcijuma u optički nerv koji je u zapaljenju u multiple sklerozi. Da bih posmatrala to uživo, na živim životinjama, radila sam magnetnu rezonancu, odnosno magnetic resonance imaging. Ovde se vidi mozak zdravog pacova i optički nervi. Inače, slajdovi su na engleskom zato što je ovo manje više isti govor koji sam držala na TED Global ove godine. Još uvijek nije online, ali bit će valjda. Pošto to je bilo u okviru TED Global Fellows, tako da to je taj sličan govor. Znači, zato su na engleskom. E sad, šta se dešava na magnetnoj rezonanci kada postoji optički neuritis? Optički nervi su uvećani, to se vidi i na levoj i na desnoj slici, a razlika je u tome, levo i desno, što na levoj nije dat nikakav kontrastni agens, a na desno jeste. Međutim, ja sam htjela da posmatram kalcijum. Problem je u tome što kalcijum na magnetnoj rezonanci ne izaziva nikakav signal. Trebala mi je zato neka zamena za kalcijum i na sreću postoji zamena, to je mangan, odnosno manganiz na engleskom. Mangan ulazi na iste načine u optičke nerve kao što je kalcijum, međutim izaziva signal, to se vidi ovdje na desnoj slici, da izaziva jak signal baš unutar samih optičkih nerava. Ovo jako svetlo, to je signal od mangana. E sad, ja sam htjela da koristim, zašto sad škorpija, htjela sam da koristim, da probam da blokiram neke kalcijumske kanale i da vidim koji od tih, pošto postoje različiti tipovi kalcijumskih kanala, da vidim koji od njih najuticajniji. I koristila sam blokatore kalcijumskih kanala koji se inače nalaze u otrovima različitih životinja, između ostalog škorpiona ovdje prikazanog. Ove životinje koriste otrove da bi blokirale, mislim, to je mehanizam, ali u suštini da bi uhvatile plen, da bi se odbranile od predatora, znači ubrizgaju svoj otrov, taj otrov blokira kalcijumske kanale koji se nalaze ne samo u nervima, nego i u mišićima, na primjer. To izazove paralizu i plen je gotov. Ovo je bio iz škorpiona izolovan jedan specifični blokator određenog tipa kalcijumskih kanala, međutim na magnetnoj rezonanci nije smanjio ulaz mangana, tako i kalcijuma. Ovdje je prikazano kako je delovao drugi otrov, izolovan iz jedne vrste otrovnog pauka. Opet nije izazvao smanjenje signala. Otrov crne mambe je bio nešto bolji, bar u ovom kontekstu, i izazvao je delimično smanjenje. Međutim, i dalje je dosta izražen signal. I onda konačno, otrov izolovan iz ove životinje, ne ribe, nego ovog drugog, to je morski puž. Morski puž koji ima vrlo jak otrov, koji koristi da lovi ribe, znači pomoću ovog proboscisa, tako se naziva, ubode ribu, ubrizga je otrov, potpuno je parališe i večera. I onda ovaj otrov se pokazao kao vrlo efikasan, tako da je ostalo samo
signal je ostao samo između nerava, znači nije, joni mangana nisu ušli u same optičke nerve. I to je bio jako dobar rezultat, tako da smo probali, naravno u malim dozama, da ne bi ubili jadne pacove, u jako malim dozama smo davali ovaj otrov životinjama obolelim od te izazvane multiple skleroze i njihovi simptomi su se jako poboljšali. Tako da je to bilo vrlo, vrlo dobro, dovoljno da završim doktorat, dobijem nekoliko radova u međunarodnim časopisima. Međutim, meni nije to sve bilo, pa ne dovoljno, ali imala sam osjećaj sličan kao u pesmi Konstantina Kavafija. Ne znam da li ste čuli za njega, on je jedan od najboljih, najpoznatijih grčkih pesnika 20. veka. Ima pesmu koja se zove Zidovi i jedan stih iz te pesme glasi: izgradili su zidove svuda oko mene. Taj osjećaj je bio meni tada u inostranstvu, tako imam rezultate, imam za životinje, nemam za ljude, šta sam uradila, ne znam. Osjećam da nešto treba da promenim i to je u stvari moja intuicija meni govorila da nešto treba da menjam. E sad, način na koji moja intuicija komunicira sa mnom je putem poezije. Ovaj uvod što je Marko rekao, na neki način pesnikinja, jesam, pišem baš dosta dugo, imam dve objavljene knjige pesama i sad bih vam pokazala neke od tih pesama, kratke su sve, tako da neće dugo trajati. Ova se zove Potraga i ovo su tipične pesme koje sam u to vreme pisala za vreme doktorata. Potraga, sve je u redu, imamo mapu, označen put. Da li sada da ti kažem, mapa je lažna, sada ili kad stigneš tamo. Sledeća pesma se zove Asimptota. Asimptota, od meda, od umora, sve lepljivo, da li je slatko? Cilj je uvek tamo negde i ne znam zašto, ali uvek je magla tamo negde. Poruka, negde u rečima, kroz šljunak nežnih uvreda, promiče oblik, to bledo telo, zmija od stakla, brzo, za tren brže od mene. Nije mi jasno. I nije mi bilo jasno šta treba da menjam i u stvari kako to da menjam, ali sam odlučila da je jedan od koraka koje mogu da napravim, da promenim svoju lokaciju geografsku. I ovo se sad nadovezuje na ono što je Brankica rekla, jedan od happy endova bi bio otići u inostranstvo. Ja sam to probala, za mene to nije bio happy end. Ja sam rešila da se vratim u Srbiju. Strelice plave su ono što sam ja uradila, crvene strelice, ono što se nažalost dešava, to svi znamo, odliv mozgova. I to je bio jedan veliki zid, i mentalni, pa i fizički, taj povratak u Srbiju. Tim pre što su mi svi govorili da je to glupo, da to nije dobra odluka, da baš udaram glavom u zid. I pretpostavljam da su svi tada mislili da moj sopstveni, moj mozak na magnetnoj rezonanci da izgleda nekako ovako. Tako da sam često čula da to stvarno nije dobra odluka. Međutim, ja sam mislila da jeste dobra odluka i dalje mislim da je bila dobra. I sad bih da vam još pokažem kako sam u tom velikom mentalnom zidu, ja mislim, uspela da napravim pa bar jedna vrata. A način na koji sam to uradila je da sam promenila i oblast kojom se bavim. Sada radim na tkivnom inženjeringu hrskavice. Hrskavica to je tkivo koje se nalazi u zglobovima između kostiju, ovde je prikazano na kolenu. Hrskavica služi da apsorbuje opterećenja, udarce, služi kao neka vrsta amortizera. I postoje mnoge povrede hrskavice, verovatno, nažalost, svako u sali ima iskustva, bar na neki način, pošto to često u sportskim povredama često i ostaje u artritisu i stvarno postoji velika potreba za lečenjem, pošto sama hrskavica jako teško može sama da se oporavi. Kako se uopšte proučava hrskavica? Ne može samo da se gleda u koleno, nego se izoluju se ćelije. Ono što je dobra stvar, to je da sam uspela da povežem sa onim što sam ranije radila. Znači, ćelije hrskavice takođe imaju kalcijumske kanale.
one kanale koje sam proučavala za vreme doktorata na drugim tkivima. Tako da ja mogu i dalje da povežem i to je jedan od načina pravljenja tih vrata, povezivanje onoga što sam ranije radila, iako u drugoj oblasti, sa nekom novom oblašću i to u sopstvenoj zemlji. E sad, šta se dalje radi sa ovim ćelijama? One se gaje, ovo su u laboratoriji, ovo su takozvani flaskovi. Svaki od ovih sadrži nekoliko miliona ćelija, to je hranljivi medijum sa raznim faktorima rasta, to je sve u sterilnom hudu, tako mora sve da bude sterilno. To se radi da bi se dobilo više ćelija. Međutim, hondrociti, ćelije hrskavice, ne vole da budu na ravnom, počinju da gube svoje karakteristike tada. Šta se onda radi? Stavljaju se na takozvane skafolde ili nosače od biomaterijala i tako se dobijaju ćelijski konstrukti gde se te ćelije nalaze u trodimenzionalnom prostoru, što njima odgovara, tada zadržavaju svoje osobine kao u organizmu. I na takvim konstruktima ja sad mogu da testiram ove različite toksine iz ovih raznih otrovnih životinja i da probam da utvrdim koji od tih kanala najviše utiče na neke od povreda hrskavice. Ono što se trenutno radi, što pokušavam sada da uvedem i u Srbiju, a to je tehnologija da se ovakvi ćelijski konstrukti implantiraju pacijentima da bi potpomogli sopstvenu regeneraciju hrskavice. Znači, to već postoji u Srbiji, ne postoji, ali trudim se da to napravimo. A ono što je i dalje na neki način utopijski cilj, to je da se napravi nova hrskavica, novo tkivo u laboratoriji. Znači, idemo ka tome, još nismo tamo, ali važno je da idemo tamo. Ovim sam počela da se bavim u Americi, znači ponovo sam otišla na kratko iz Srbije, otišla sam na Columbia Univerzitet u Njujorku, tamo sam počela ovo da radim, međutim i dalje poezija govorila idi kući, idi kući. I dalje to nije bio happy end za mene. Taj potpuni odlazak u inostranstvo nije bila opcija za mene. I dalje sam videla neka vrata koja čini mi se da sam napravila, ali sam onda htela još malo da ih proširim. Tako da sam se ponovo vratila, sad još malo veću distancu sam prešla. Vratila se u Srbiju i ponovo se ispostavilo da je dobra odluka, zato što sada se u Kragujevcu, gde radim, gradi institut za matične ćelije. Matične ćelije i tkivni inženjering idu zajedno. Pokušavamo da napravimo i laboratoriju koja bi se bavila tehnologijom lečenja hrskavice. I mislim da je to način tim ličnim trudom i naravno uz pomoć mnogih ljudi koji su ovde imali razumevanje za to, da ta mala vrata koja su na početku stvarno izgledala sićušna, sada postaju sve veća i veća. Tako da, još jednu bitnu stvar treba da kažem, to je da i dalje pišem poeziju i da mi to stvarno jako mnogo pomaže u širenju tih vrata i pravljenju. Nailazim i dalje na mnoge zidove, nažalost, tako da, da bi se napravila vrata, morate naći nešto svoje čime ćete da probijete zidove. Za mene je to bila poezija. Hvala.